Ja, itak, Polski čak, ne. Miran i na 3 mesta, to je mnogo naporno, znaš, da se sedne u kafanu u 2 i do 8 i Sam bio lik preletim broda. a ovi, Ti primorci, jak dom moraju Interkontinentalu, onda su izdać. nas ovi projektanti Jesi? se sprijateljili s njim, Ja, organizuju, sve to jeste ne bilo volim, lepo, baš ali na kraju je bilo razlike. malo naporno, znaš, na kraju smo zaglavili u trećoj vinariji i onda treba 2,5 sata nazad. Da, 2,5 sata nazad kombijem. U stvari najbolje bilo da smo prespavali tamo i vratili se. Još enkrat, prosim.